smo već shvatili i primetili moj ljubav prema odugovlačenjem i skretanjem sa teme, danas krećem odmah sa suštinom videa i krećem odmah sa prvim. Sad, da li sam uvek bila usredsređena na to, usredsređena nisam na to, sigurna, nisam iako, sigurna, iako verovatno jesam, samo verovatno ne jesam, samo ne u toj meri kao sada, toj meri kao i ne sada u meri, i ne u kao meri, što se potreba, što tim se potreba za tim javila nakon neke 20 otprilike. Naravno da sam voljela život i da sam mu se radovala, međutim mislim da je velika razlika u onom pre i ovom sada, koliko sve te moje faze traju. Naravno da ja i sada imam crne dane, naravno da i sada imam padove, imam razne trenutke kada se lomim i mislim da je upravo to najveća razlika, koliko to sada traje i na koji način prevazilazim sve te stvari koje nisu lepe i sve te periode kada nisam oduševljena životom, ako tako mogu da kažem. Ali definitivno je ovo tema o kojoj bih želela više da pričam, jer svakako smatram da je nešto što je korisno i definitivno mislim da je to sadržaj iz kog i vi eto možete naučiti nešto ili primeniti u svom životu. Hvala ti mnogo na ovako divnim komentarima i divnim rečima. Drago mi je eto da je većina vas upravo sa ovakvim stavom i da me doživljavate eto na takav način. Kako sam to postigla? Pa svakodnevnim debelim radom na sebi i smatram eto jednom od bitnih stvari u životu upravo to, i ne u smislu da budete pozitivni i da zračite pozitivno konstantno i svakodnevno, već da vam taj rad na sebi pomogne da budete što bolji i da se što bolje i lakše snalazite u svim neprijatnim situacijama. Eto, to mislim da jeste jedna od najbitnijih stvari koju treba da naučimo sami sa sobom. Svakako, eto, hvala ti na ovako divnim komentarima, odnosno rečima još jednom. Nemam ljubimca i iako smo imali nekako kroz čitavo moje detinjstvo nekog psa, uglavnom, jel, smo imali psa koji se igrom slučaja uvek zvao kao moj otac, odnosno tako smo mu davali nadimke mog oca, jel, ne znam zašto to i odakle. U svakom slučaju, sada nemam i dugo nisam imala, niti sam imala ikada ljubimca kog sam konkretno kupila ono za sebe. Imam mišljenje o ovome, u smislu da ne volim kada se stvari modernizuju i pogotovo ne volim to kada se radi o nekom životu, bilo to životinja, ljubimci ili ljudi, a definitivno smo sad u nekom vremenu kada se ljubimci kupuju nekako, čini mi se, iz trenda ili iz neke mode, i nekako mi to sada ide onako uz neki prototip ili tip devojke sređena i sada da ne nabrijam, da ne uvredim nekoga, ali nekako uz tu sliku mi ide i kupovina ljubimca. Ste toliki ljubitelji životinja, onda možete, jel, usvojiti tu istu životinju, a ne kupovati po ne znam kojoj ceni i onako, nekako mi to ide baš u neku drugu stranu. Zanimljiva mi je ta tema, odnosno ljudi u toj temi. Čitala sam nedavno, odnosno mislim da je već prošlo godinu dana od toga, knjigu Put kojim se ređe ide, Scott Peck mislim da je pisac, koji je inače bio psihijatar, i u toj knjizi se opisuju onako nekoliko vrste ljubavi, odnosno šta svaka od ljubavi, odnosno od odnosa znači za nas, pa je između ostalog obrađen i odnos između vlasnika i ljubimca, i da na kraju krajeva se zapitamo zašto kupujemo neku životinju. U 90% slučajeva to jeste zato što sebi kupujemo ljubav ili ti to da se nama neko obraduje. I s druge strane, uporedio je životinje i decu, odnosno zašto sve više primat imaju životinje nad decom. Ukoliko ste gledali ovaj crtanje ili ti film Beba Šef negde na tu temu, ukoliko niste gledali, zanimljiv je vrlo, pa eto, preporuka za to. U svakom slučaju, stavljeno je, odnosno postavljeno pitanje zašto, kao što rekao, životinje imaju primat nad decom u današnje vreme negde, bar su tako istraživanja pokazala, zato što prema deci imate i neke druge obaveze koje nemate prema životinjama. Morate da poštujete njihovo osjećanje, njihovo vreme, njihove želje i šta god, a kod životinje je to drugačije. Dakle, ona vam isključivo poklanja tu nesebičnu ljubav, a kada vama nije do toga, odnosno kada želite da radite nešto drugo, vi ćete, jel, tog
ljubimca da sklonite. Htjela sam da uradim ovo na sklonite, a ne ljubimca. U svakom slučaju, zanimljiva tema. Što se mene tiče, voljela bih da je imam nekada u budućnosti, ali ne ono kao igračku i ne kao nešto za pokazivanje i slikanje za Instagram. Svakako mi se ne dopada eto ta strana što je u današnje vreme nekako čini mi se to postalo upravo to što sam opisala, što se meni ne dopada. Ovo je jedno od pitanja koje mi često postavljate i kao što pišu u ovom pitanju, jel, googlala sam ali nisam našla odgovor. Ja sam prilično principijalno opterećena osoba. Težim ka tome da sve što radim bude jedinstveno i autentično, da stvaram nešto novo, drugačije. Jedan od glavnih principa koji ja poštujem jeste da nikada ne bih mogla da kopiram nešto, kradem tuđe ideje ili da stvaram i stvorim nešto što je stoto po redu. Naravno, danas je teško stvoriti i napraviti nešto što je jedinstveno i novo i nešto što ćete vidjeti po prvi put u kojoj god kategoriji. Ali eto, što se tiče konkretno mog kanala, odnosno njegovog naziva, mislim da nisam nigde pričala tu priču, a možda bih u nekom trenutku eto mogla da snimim video generalno kako i zašto je nastao moj kanal, iako sam možda par reči rekla u tom prvom videu. Svakako je to bila velika borba i dilema i ja sam onako u nekom trenutku skroz odustala od te ideje, međutim ljutila sam se na sebe danima i onako pitala sam sebe dobro koji je glavni razlog zbog čega ja ne mogu ili ne želim da ostvarim tu ideju, odnosno da realizujem ono što se javilo u mojoj glavi. I glavna stvar, odnosno glavne razloge koje sam ja u tom trenutku dala sebi, odnosno glavni odgovori su bili da nemam hrabrost i veru u sebe. I ja sam tako mozgala danima, hrabrost i vera, kada se spoje, jel bilo je negde hravera ili hravijera, ne znam nija kako je već bilo. I ja sam razmišljala šta bi od toga mogao da bude naziv kanala. Na kraju sam stavila Javijera, je bilo onako zvučno mekše, a opet u ženskom rodu, pa sam onako razmišljala da to u nekom trenutku jel može da bude kao moje ime, odnosno Javijera. A poruka koju sam željela da pošaljem jel tim imenom, odnosno time što sam tako imenovala kanal, jeste da budete hrabri i da svaki dan imate veru u sebe i da se trudite da svaki dan živite kao Javijera, kao što se ja trudim, jel, da svaki dan živim kao Javijera, odnosno da budem hrabra i da imam veru u sebe. Eto, mislim da to je jedna od bitnijih stvari u životu. Jedno od češćih pitanja bilo je koje sam godište, odnosno koliko godine imam, šta studiram i planovi za budućnost. 92. sam godište, znači imam 26 i svaki put kada to izgovorim naglas, nekako se ne povezujem sa tom činjenicom. Iako sa druge strane, ono, znam da sam zrela, znam da jednostavno te godine imaju neko pokriće, ali sa druge strane kao da sam se zaustavila, odnosno kao da sam se zaglavila negde oko 20. odnosno 19. Nemam osjećaj i ne mogu da verujem prosto da imam 26. odnosno da se negde bližim 30. Vidim da svaki put se onako začudim kad mi neko kaže da je napunio 18, a rođen je 2000. Prosto me negde to zbunjuje, neću reći plaši jer definitivno nije strah, ali svakako sam zbunjena povodom toga, eto da ne odugovlačim. Drugo pitanje, što sam rekla, jedno od češćih jeste šta studiram. Ja studiram defektologiju, odnosno ranije se taj fakultet zvao defektologija, međutim, s obzirom da to više nije politički korektno, jel, da osobe sa invaliditetom nazivamo defektnim, danas se zove FASPER, odnosno Fakultet za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju. Moj smer je oligofrenologija. Znam, za nekog ko prvi put čuje ovo, deluje kao da pričam drugi jezik. Dakle, moj smer je oligofrenologija, odnosno za osobe sa smetnjama u razvoju, odnosno za intelektualno ometene osobe. I drugo pitanje koje je bilo češće jeste moji planovi za budućnost, koje ne mogu da stavim onako u jedan mini odgovor. Možda i to tema onako za poseban video, ali ne u smislu da ja vama pričam koji su moji planovi, nego da iz toga eto izvučemo zajedno nešto korisno i poučno. S druge strane, ne znam na koji segment mojih planova se odnosi, da li na privatne, poslovne i slično. Inače, gledam dole zbog telefona, pa odatle čitam pitanja. Nisam planirala da otkrivam vaš identitet u smislu da čitam ko je postavio pitanja, međutim, Moniku sam već nekoliko puta spominjala, pa da se zahvalim i ovaj put što je postavila ovako zanimljiva pitanja i što se potrudila, jel,
da ih ovoliko napiše. Inspirativne poruke, ako tako mogu da ih nazovem, ili ti citati, jesu nešto što mene pokreće u životu. Znam da postoje ljudi kojima to ništa ne znači, u smislu da ih ne pokreće, motiviše i slično. Mene definitivno da, kao što rekoh. I nekada mi nešto što pročitam totalno promeni dan i mišljenje i razmišljenje i negde me čak i natera na neku akciju. Stavit ću vam ovdje negdje jer ću se verovatno setiti kada budem završila video. Jedan koji mi je sada pao na pamet jeste: ti nisi ono što misliš, već je ono što činiš. Taj je jedan od koji me tera uvijek da budem iskrena i surovo iskrena prema sebi. U smislu da toliko toga ja imam na nivou misli i toliko toga mislim o sebi i toliko toga mislim da radim, a zapravo ne radim. Ajde, dajem prost primjer. Naprimjer, mislite da ste iskrena osoba i vi to stalno ponavljate i verujete i živite eto sa tim da smatrate da ste vi 100% iskrena osoba. Međutim, kada pogledate svoja dela i kada pogledate kakvi ste u odnosima sa drugim ljudima, nekada se pokaže da to nije istina, odnosno da vi niste zapravo ono što mislite, nego ono što činite. I eto, to je jedna od stvari koja me uvek, odnosno to kad pročitam, me uvek tera da se onako preispitujem, da vidim ko sam i šta sam zapravo ja i kakva sam u odnosu sa drugim ljudima, odnosno kakva sam u tom delovanju, odnosno u akciji. Kao što rekoh, neke ljude jednostavno ti citati ne podstiču ili nešto što meni bude onako snažno u trenutku kada pročitam, za nekog drugog nije, i to je sasvim normalno. U različitim smo, eto, htjela sam da kažem godišnjim dobima, u različitim smo životnim situacijama, različiti smo ljudi na kraju krajeva. Mene nešto što pokreće danas me nije pokretalo, ne znam, pre 5 godina. Tako da, eto, sve je to normalno, ali nađite, eto, sebi šta je to što vas motiviše i koji je, jel, vaš moto i nešto što će vas uvek gurati napred. Neki inspirativni citat, pa dobro, to sam pokrila sa ovim prvim pitanjem. Kao, nemam omiljenu Disneyevu princezu. Znam da je Pepeljuga nešto što sam najčešće gledala, ako se dobro sećam. Međutim, nemam omiljenu. Prva koja mi je pala na pamet kada sam pročitala ovo pitanje jeste Snežana. A verovatno mi je pala na pamet zato što smo na kolokvijumu imali pitanje Snežana ima, pa su ponuđeni odgovori bili autizam, laku intelektualnu ometenost i tako dalje. A Snežana je uzeta kao primjer zato što ne uči iz svojih grešaka, odnosno nekoliko puta se opeče na istu stvar, odnosno nasela je nekoliko puta, jel, na tu jabuku i na zlu vešticu. A jedna od karakteristika za osobe koje su intelektualno ometene jeste da ne mogu da prenose znanje u smislu naučeno u nekom prethodnom iskustvu, pa eto, neka bude Snežana. Verovatno sve, od mojih roditelja, njihovih života, mog života, od svih ljudi koje sam sretala, jel, usput, do ovog trenutka, ja sama, iskustva, doživlja i Petar, prijatelji, mislim da jednostavno sve utiče na ono u šta se formiramo. Ne mogu, eto, da kažem konkretno jedna osoba, u stvari mogu, ali to je opet u jednoj kategoriji, ako tako mogu da kažem, odnosno ne u jednoj kategoriji, nego u posljednje vreme, i najveći uticaj na to moje shvatanje života i na shvatanje svega što uključuje život, to jeste moj ujak, i nekoliko puta sam ga spominjala. On je onako dao najveću lekciju možda u najbitnijim trenucima. Eto, pošto je pitanje konkretno koja osoba, navešću njega. Najbolje me poznaje Petar i skoro sam 100% sigurna u to, zato što me on poznaje u svim stanjima, u svim oblicima, u svim odnosima, jer on zna kakva sam ja i kada sam ljuta i besna, kakva sam kao ćerka, kakva sam kao prijatelj, kakva sam kao partner na kraju krajeva, i najgora sam kao devojka, žena ili ti partner. Prosto neke osobine koje ne ispoljavam u tim drugim odnosima, ispoljavam tu. Baš sam razmišljala na tu temu i moram sama sa sobom da obradim to u glavi. Ali eto, svakako i definitivno me Petar najbolje poznaje. Sve stvari koje su kreativne, sve stvari koje zahtevaju nešto lično i da dam onako
veći deo sebe i da dam ono najbolje od sebe. E sad, nisam dala konkretan odgovor, ali ajde neka odgovor bude to, sve stvari koje su kreativne. Taj odgovor može onako da se razvuče na sve i svašta, na odnos sa drugim ljudima, pa se trudite jel, da budete kreativni u tom odnosu. Kada pravim nešto, kada radim nešto, tu može da spada i YouTube i fakultet, stvarno sve, ali suština je da se trudim šta god da radim da jel, bude drugačije, kreativno i da dam 100% sebe. A sa druge strane, odgovor koji je još manje konkretan jeste da sam najbolja u svemu, a sada ću i objasniti jel, taj moj odgovor, naravno da ne mislim ništa egocentrično i slično. Najbolja sam u svemu zato što ja šta god da radim dajem sebe 100% i nikada ne bih mogla da radim nešto onako ofrlje ili da radim nešto eto tako. Pa definitivno koji god posao i šta god da ja uzmem na sebe, znam da će biti jel, taj, to najbolje od mene i da ću dati sve. Ja sam bila konfuzna, ali eto, to je moj odgovor. Najlošije radim stvari koje su vezane za matematiku, ekonomiju i za negde logičko razmišljanje. Tu sam slaba, nikada nisam bila dobra u tim nekim logičkim operacijama. Verovatno su na to imale uticaj nastavnice koje sam imala od početka školovanja i nekako nikada nisam razvila tu stranu i sada kad god razmišljam o tome ili kada mi Petar nekad priča nešto o programiranju, ja mogu da shvatim ono na nekom svom, u nekom svom smislu i na nekom nivou, ali je definitivno to nešto što je za mene špansko selo i u čemu sam najlošija. Pa najčešće mi se obraćaju za neke probleme, odnosno kada treba jel da rešimo nešto, u smislu da sam neko ko izuzetno dobro sluša. Izuzimam onaj deo kada me pitaju u vezi kozmetike, kreme i slično, jer to je onako nekako za mene postalo normalno, ali druga stvar oko koje uglavnom se meni ljudi obraćaju jeste to kada treba da ih neko sasluša i da im da onako objektivno rešenje. To jeste da učinim da se ta osoba osjeća bolje. Nedavno mi je drugarica rekla da sam odlična u slušanju, u smislu da slušam pažljivo, da ne osuđujem i prosuđujem, da sačekam priču do kraja, da sve vreme razumem o čemu mi osoba priča i trudim se da razumem i da na kraju dam mišljenje koje jeste moje i razmišljanje, ali na način da to osobi bude bolje, odnosno da joj stvarno pomognem i da jel nađemo neko rešenje. Znala sam za taj deo sebe, odnosno znam da ne osuđujem, meni svako može da kaže sve, ali bukvalno. Jednom je drugarica ispričala neku priču koja jel provlači kroz sebe nešto što nije moralno, ako tako mogu da kažem, i društveno prihvatljivo. I ja sam je onako slušala i ona rekla, dobro, kao šta imaš da kažeš? I onda sam joj ja rekla šta ja mislim o njenim osjećanjima i o njenoj ulozi u celoj toj priči. Ona je rekla, dobro, ja sam mislila kao da ćeš ti biti šokirana i da ćeš ti ne znam ja kakav komentar da daš. I tu sam i malo vidjela da me ta drugarica ne poznaje do kraja. A druga stvar koju sam htjela da vam kažem, ja nikada svojim prijateljima ne govorim ja to ne bih uradila, ja to nikada ne bih tako, ja bih ovo i ja bih ono, zato što to nije moja stvar i ja nisam u toj situaciji. Moj pogled na to je naravno drugačiji jer nisam ja akter te priče, a sa druge strane niko vas ne pita da li biste vi tako ili ne, jednostavno procenite iz kog razloga vam ta osoba priča, jel to nešto. U svakom slučaju, eto, mislim da je moj odgovor kozmetika i pomoć, kako god, ali eto, najkraće rečeno pomoć. Moja zamisao je da moja uloga u društvu bude da utječem na što više ljudi pozitivno, da inspirišem druge ljude, da pomognem ljudima kojima je pomoć potrebna i koji nisu u stanju sami sebi da pomognu iz bilo kog razloga i da, eto, ostavim neki trag u smislu, ne mislim poznato i popularno, nego da ja na kraju jel, tog putovanja zvanog život budem srećna sa samom sobom i da znam da je moje postojanje imalo neku
ulogu u društvu, odnosno da ta uloga bude upravo to što sam rekla, da inspirišem, pomognem na koji god način i ja verujem u ono da treba uvek poći od sebe i ukoliko želite da se nešto promeni u društvu, svetu, promenite to prvo kod sebe i promenite vi prvo to, nećete ništa postići stavom ma ja jedan ništa ne vredim, pogledaj koliko njih to radi, jedna po jedna karika je mnogo, na kraju će ih možda biti 100. Ne znam odgovor na ovo pitanje, zato što bih ja verovatno dala drugačiji odgovor od ljudi koji me poznaju, odnosno odgovor bi bio drugačiji iz moje vizure i iz vizure nekog drugog. Ne mislim da imam neke čudne navike ili čudno ponašanje, moram da razmislim. Zvaćemo i Petra u pomoć da vidimo da li postoje neke čudne stvari o meni. Dala sam im temu za razmišljanje i preispitaću sebe definitivno. Petar kaže, mada šta je to čudno i što je čudno, možda bilo, sada mi je to normalno. Tako da verovatno nemam nešto što je čudno onako generalno za okolinu. Uglavnom ne kupujem te stvari koje su ultra popularne i za koje onako odjednom svi polude. Naravno imam i ja trenutke kada onako me ponese marketing i želim da probam nešto što većina preporučuje i nešto za čim je većina poludela, ali nisam do sada imala situaciju da kupim neki proizvod za kojim svi lude, a da sam se ja razočarala. Možda sam imala da sam usput zaboravila. Svakako ti je verovatno poznato da ja sprovodim pametnu kupovinu konstantno i eto, retko se desi da omanem, odnosno retko se desi da kupim nešto samo zbog eto toga što su svi poludeli za tim nekim određenim proizvodom. YouTube kanal, blog ili generalno osobu, inspiracija i generalno preporuke, iako ih u posljednje vrijeme slabije piše, odnosno slabije preporučuje bilo šta iz te beauty teme, Anđelija, a s obzirom da je sada znam i uživo, znam da sve što piše jeste iskreno i sve piše jel sa nekom velikom i ogromnom pozadinom i tu pre svega mislim na lični razvoj i sve što deli u vezi toga. Imate odlične postove na njenom blogu i ukoliko eto do sada niste čuli za nju, obavezno pročešljite sve njene mreže. Što se tiče beauty proizvoda i generalno kozmetike, Anđela i ona je onako bog otac za sve nas, s obzirom da stvarno temeljno i sa pokrićem i sa naučne strane priča o svemu što priča. Preporuka na bilo koju temu i svaku temu. Martina Dear Skin je neko koga ja pratim godinama, ali bukvalno godinama. I to je žena koja stvarno zna šta priča i ona mi je nekako također u top 3 što se tiče preporuke proizvoda, odnosno toga da ja njoj verujem. Osoba od koje možete mnogo naučiti. Ne znam šta si još navela. Sad si još navela, preporuka za proizvode, inspiracija, kome možemo da verujemo na reč. Pa ne znam, ima stvarno mnogo kvalitetnih i YouTube kanala i generalno ljudi na društvenim mrežama, bilo to blogovi ili Instagram. Da ne spominjem osobe koje verovatno svi vi znate, pa sam eto spomenula ove za koje možda niste čuli. Dakle, Anđela, Martina i Anđelija. Verovatno ima još neko, ali sam eto, one su mi tri pale prve na pamet. Da, mnogo bih voljela da posjetim Bosnu, s obzirom da nikada nisam bila. Sarajevo mi deluje kao grad u koji bih se onako na prvu zaljubila i to mi je bio jedan od ciljeva za ovu godinu. Još uvijek ga nisam ispunila. Dakle, cilj je bio posjetiti Sarajevo. Nadam se da ću ga do kraja godine ispuniti. Ako ne ove, potrudit ću se sljedeće godine da ispunim taj cilj. Čime bih željela da se bavim je također opširna tema, odnosno moj odgovor bi bio opširan. Pisala sam vam o tome na Instagramu u okviru onog taga 5 stvari o meni vezano za posao. I jedna od glavnih jeste da sam ja osoba koja je svestrana i naravno da znam da to jeste pozitivna osobina, odnosno ne bih svrstala to u nešto negativno. Međutim, sa druge strane, to zna da bude mnogo opterećujuće. Kada toliko stvari volite, kada biste toliko stvari da radite, jednostavno u nekom trenutku ne znate na koju stranu da krenete
I eto, u ovom trenutku sam možda još uvek zbunjena i nemam to kristalno jasno. Visoka sam 170 cm i imam oko 60 kg. Dugo se nisam merila, ali neka gornja granica posljednjih 2-3 godine jeste 65, iznad toga nisam išla, hvala Bogu, s obzirom da sam ranije imala problema sa tim. Ne problema sa tim, nego nisam znala da se izborim sa svim tim na pravi način, odnosno sa kilažom. Kao što rekao, gornja granica mi je 65, uglavnom imam oko 62-63. Posljednji put kada sam se merila sam imala, mislim, 60. Dobro sam se podsjetila sad, zato što mi je video na tu temu dugo u planu. S obzirom da imam iskustva posebno sa ovim delom mršavljenje i borba, jel, i agonija sa tim, pa ću, nadam se, u budućnosti snimiti video na tu temu. S obzirom da nema više pitanja, ja mislim, eto, mogu da vam kažem da ozbiljno razmišljam o tome da malo intenzivnije snimam, odnosno da budem redovnija i da video, eto, sa moje strane bude bar jednom nedeljno, odnosno da znate da možete da očekujete video svakog petka, kao što sam i bila rekla pre godinu dana. Jedna od ideja koja mi je pala na pamet, koju također ne smijem da izgovorim naglas, jeste to da sam razmišljala da snimam vlogmas. Prosto ne znam kako bi se snašla u svemu tome, ali bih voljela, bilo bi izazovno za mene. Pre svega zbog tog, jel, intenzivnog snimanja, zbog tog intenzivnog editovanja i svega toga, ali voljela bih da izazovem sebe. Što se tiče toga, ja volim vlogmas i to je jedna od stvari koja mi uvijek pomogne da bolje upoznam osobu koju pratim i da saznam neke nove stvari i da skroz, odnosno na skroz drugačiji način doživim tu osobu. Toliko od mene za ovaj video, budite mi dobro do sljedećeg. Ćao!